sam vam odlučio pokazati jedan trik s kartama. Evo. To ćemo raditi. I naravno, posle trika ide objašnjenje. Kao na svakom videu na YouTube. U redu. Da počnemo. Uzet ćemo karte. Evo, ako hoćete, možemo i pomiješati spil. Ok. Sada, uzet ćemo da vidimo koje su 4 karte napred. 2, 3, 4. Treba samo 4 da izaberemo, ne treba nam više. Ok. Vidite? Osmica, četvorka, dvojka, trojka. Nema ništa čudno kod njih. Ok. Sad. Uzet ćemo karte, prepoloviti, ovako uzet ćemo, vidite, tu su ove karte, staviti na pola, nema nikakvih ramki i radit ćemo ovo, samo da vidimo, te karte će se pretvoriti u 4 keca, vidite. To vam je trik, a sada slijedi objašnjenje. Prvo što treba da uradite je da uzmete 4 jasa, dakle uzmete 4 jasa, stavite ih ovako na ovu stranu, vidite, na spil i uzet ćete 5 karata. Sad, zašto 5, zašto ne 4? Ako izaberemo 4 karte, da bi nam ova 5. karta pokrila ove kečeve, da se to ne primiti. Dakle, u tom je trik. Na kraju bi kao trebalo da se ove 4 karte pretvore u 4 kece. Razumete? Dakle, vidite. Ova karta pokriva kečeve, a mi smo zato uzeli stavili 5 karata. Kažete suparniku da treba da izvuče 4 prve karte. Mogu biti bilo koje zaista. Evo, osmica, dvojka, četvorka, trojka, ok. Uzet ćete te karte, staviti ih na vrh špila, mislim na dno špila, uzet ćete prepoloviti. Ovako uradite i ne ovako samo, vidite, tu su sad karte tu negdje u sredini. I kada uradite ovo, ili možete samo da ih prostrete ovako, ali glatka je podloga, pa to trenutno ne mogu. Te 4 karte će se pretvoriti u 4 kese. Eto, to vam je bio trik. Lajkujte, subscribe, i to je to.